Tak. Dobre. Idemo da malo otvorimo priču vezanu za neke razlike koje su sada malo postale veće očigledno odnosno na vreme kada je Zvezda, da kažemo, bila prvak Evrope i danas. Da to takmičenje je evoluiralo i možda kroz ilustraciju razliku između ta dva takmičenja danas i pre samo 20 godina mi možemo da vidimo koliko smo mi ostali u stvari, da kažemo, iza. Znači, 20 godina je prošlo od tog najvećeg istorijskog uspeha. To takmičenje je podignuto na jedan nivo da je možda jedno od najkomercijalnijih na svetu. Izgrađene su stotine stadiona širom Evrope, klubovi koji su, da kažemo, bili topovsko meso 90. godina sada igraju kao stalni učesnici Lige šampiona, a mi smo ostali, da kažemo, tamo čak ne ni u 91. nego smo ostali u nekoj 81. kada je reč o infrastrukturi i kvalitetu fudbala. Da li je samo rat kriv za to ili tu ima i nekih drugih sila koje su tome doprinale? Mislim da ima i jedno i drugo. Pre svega, mislim da je rat u velikoj meri uticao da prevashodno jedan klub sa ovih prostora bude u toj meri osakaćen da je to neverovatno. Pre svega tu mislim na sportske rezultate, a zatim i na celokupne situaciju koja bi se odigrala i koja bi se dešavala ovih zadnjih 20 godina da toga rata nije bilo. Mi ćemo doći i do toga da ćemo pomenuti i druge strukture koje su uticale na to, ali mislim da je taj rat izazvao neviđene srazmere i pad kvaliteta i standarda kad je jedan fudbalski klub u pitanju. Tih godina Crvena zvezda je posle 45 godina došla u situaciju da za sebe može da kaže da je evropski klub. Po svemu. Po organizaciji, po timu koje je imala, po materijalnoj situaciji, po igračima koje je posjedovala, svakako da je bila u jednom usponu i od te 90. pa nadalje ona je mogla samo da napreduje, ni u kom slučaju da nazaduje. Međutim, desilo se obrt za 360 stepeni i umjesto toga da svake godine igramo u Ligi šampiona, da igramo u Evropi, što bi svakako to i činili, mi smo morali da se zadovoljimo onakvom situacijom kakva je danas. Koji su to sve faktori koji su na sve to uticali? Ja sam spomenuo samo dva, ima tu još niz faktora, ali po meni to je osnovni razlog zbog čega fudbal u Srbiji je onakav kakav je danas, on svakako nije na nekom naročitom nivou, čak je ispod svih kriterijima koji mogu da se porede sa nekim evropskim klubovima. Imamo sad jednu deceniju, kažemo 90-ih, za koju znamo zašto smo izgubili, ajde da kažemo da je to jasno, da je to počelo sa ratom u Hrvatskom, završilo se sa bombardovanjem i tako dalje, i da je tu, da kažemo, možemo da pripišemo da su to zaista neke objektivne okolnosti, da je ona potpuno luda decenija koja, realno gledano, dobro je da smo je svi preživali, da kažemo tako, da to stavimo tačku. Ono što nije jasno, to je druga decenija koja je usledila nakon toga, a to je decenija od 2001. do 2011. godine. Zašto smo nju izgubili? Znači, zašto taj fudbal infrastrukturno, da kažemo, nije podignut na neki nivo? Zašto se u našoj zemlji nije desilo ono što se u svim ostalim evropskim zemljama desilo? Da se infrastrukturno i komercijalno fudbal podigne, bez obzira koliko te zemlje bile siromašne? Ko je to, da kažemo, sada skrojio? Jer ovde, ajde da kažemo, rat je nešto drugo, mi nismo imali rat zadnjih 10 godina ovde, ali ispostavlja se da nekako, ko da smo ga imali, ništa nismo uradili, čak nam je fudbal propao još više u ovih 10 godina zadnjih. Ja lično mislim, mada ne mora svi da se slože sa mnom, da su tu na taj deo 2001. 2002. godine uticale druge strukture, kada su u pitanju klubovi sa ovih prostora. Tu pre svega mislim na Crvenu zvezdu, možda i na Partizan, ali pošto sam ja bio čovjek koji je toliko godina proveo u Crvenoj zvezdi, mogu isključivo da pričam o situaciji kakva je bila u našem klubu. Zato svakako imam argumente, jer sam dugo bio i na čelu kluba i radio sam kao sportski direktor, a bio sam i fudbaler i mislim da u dovoljnoj meri sam poznavao situaciju u klubu.
Tu su drugi ljudi su pokušali da od Crvene zvezde naprave nešto po njihovim kriterijima, što su smatrali da je to dovoljno. A to je da na neki način otmu Crvenu zvezdu. Da otmu Crvenu zvezdu, pa su se onda upleli u nešto što je za njih predstavljalo veliko iznenađenje. Jer Crvena zvezda, kako god, u kojoj god je bila situaciji, ona je klub naroda i to je klub od koga su svi tražili rezultate. Ta činjenica je zanemarena kod onih ljudi koji su mislili, uzet ćemo Crvenu zvezdu, privatizovat ćemo, napravit ćemo takvu i takvu situaciju, a rezultati su bili negde u šestom planu. Međutim, narod i navijači to nisu odmah prepoznali, ali su kasnije to shvatili i u ovoj situaciji je takva da jednostavno se to nije dogodilo. U kom će smeru dalje da se razvije i šta će da bude, ja zaista u ovom trenutku ne znam. Ali ovakva situacija svakako neće pogodovati ni klubu da može da napreduje i sportski, a da ne govorim sa aspekta šta bi sve trebalo u klubu učiniti, uraditi, da bude infrastruktura na jednom evropskom nivou, ali za sve to treba da imate i dobar tim i da imate ljude koji će da budu iskreni zaljubljenici i ljubitelji fudbala i ljubitelji Crvene zvezde da bi na pravi način mogli da rukovode tim klubom. Nije dovoljno samo biti navijač Crvene zvezde. Ja se slažem da u klubu treba da dođu ljudi obrazovani, ljudi sa velikim iskustvom, ali ljudi privrženi i svesni da je Crvena zvezda klub ovog dela Srbije, da je Crvena zvezda klub koji pre svega želi da obnovi rezultate koje je imala pre 20-ak godina, a u sve to podizati infrastrukturu, praviti jedan klub koji će srazmerno zemlji biti dostojan igrač i učesnik evropskih takmičenjima, a ne da se klub zadovolja da igra utakmice, ne želim da podcenim ni jedno mesto, ni jedan manji grad, naprotiv, i ja potičem iz takve sredine, ali Crvena zvezda je klub koja želi da igra sa evropskim klubovima, a ne da se zadovoljava sa Ivanjicom, Borcom, Brskom iz Borče, Hajdukom iz Kule. Kada govorimo sada o ovom delu 2000-ih godina, sredinu tih 2000-ih je obeležila svakako i ta situacija oko Zvezde i ta moć ljudi koji se kolokvijalno u javnosti zovu tajkuni. Za razliku od Zapada, gde su tajkuni, da kažemo, ušli u fudbal i unapredili ga, apsolutno. Mi imamo, da kažemo, tu tajkunsku premier ligu u Engleskoj koja je porasla i postala najveća liga na svetu. Znači, sve do jedan tajkun i bogataš je uzeo te klubove tamo i vodi ih i to je postala najjača i najkomercijalnija liga na osnovu toga. Kako vi vidite ulogu tajkuna u našem fudbalu? Da li su oni odigrali tu ulogu i doprineli tome da mi umjesto da smo dobili investitore u fudbalskim klubovima, mi smo dobili situaciju da gde god se pojave, u kom god klubu da se pojave, tu nastaju, kao i ostatku privrede, neke dubioze i da je naš fudbal između ostalog na kolenima zato što u privatnom sektoru se nisu pojavili adekvatni investitori. Pa znate šta, retko koji tajkun može da se uhvati za neki mali klub pa da ga privatizuje. Ili, a ovde u pitanju je bila recimo Crvena zvezda, ne znam kakva je situacija s Partizanom, ali očigledno da oni nisu imali dovoljno saznanja o tome na koji način bi trebalo to učiniti. Na slučaju Crvene zvezde je situacija toliko jasna da su, to je, čak i bio je taj pokušaj, to je celokupnoj sportskoj javnosti poznato, šta se desilo u Crvenoj zvezdi, na koji način su hteli ljudi da uplove u nju i da naprave od nje ono što su oni smatrali da treba da funkcioniše. I takav period je postao, ali već posle kratkog vremena, kad su videli da to ne mogu da urade, da to nije to kako su oni zamišljali, oni su jednostavno povukli odatle, bar u ovom trenutku su se primirili, ne znam kakva će situacija biti dalje, ostavili su klub na cedilu, zadužili je, bacili su krivicu na druge ljude, pokušali su da neke ljude koji su radili u tom klubu dovedu u takvu situaciju da maltene ne sme da se pojave više na ulicama. Mislim da u svemu tome nisu uspeli, da je narod to
video, shvatio i da im to nije odobrio. Nema nikakvih problema da su ti ljudi dobronamerno hteli da pomognu Crnoj zvezdi, da se napravi jedna strategija, ali morali su da vode računa da nije isto voditi fudbalski klub i podizati neke zgrade, učestvovati u nekim drugim biznisima koje nemaju nikakve veze sa biznisu, koji nema nikakve veze sa fudbalom. Oni to nisu prepoznali i tako se završilo bar kad je Crvena zvezda u pitanju. A moglo je sve da bude drugačije. Moglo je sve da bude drugačije, da je to bio jedan korektni odnos, da tu nije bilo ljubomore, zavisti, ni podaštavanja i da ta moć koju su oni posjedovali nije trebala da bude manifestovana na način na koji je manifestovana kada je Crvena zvezda u pitanju. Tu se onda pojavila jedna logična posljedica koja je možda vrlo zanimljiva za analizu. Evo, mi smo imali sada jedan rezultat koji se nekako ponovio i koji je verovatno važan za vas kao predsjednika Zvezde, jer vaše napuštanje Crvene zvezde prethodio je poraz od Zenita od 4-0, i tada su navijači bili vrlo spremni da kritično skandiraju Džajo odlazi, Džajo odlazi. Vi ste zbog poraza od jednog kluba koji se kasnije ispostavio kao osvajač Kupa UEFA, kao, mislim, jedan ozbiljan evropski klub, zbog rezultata 4-0, vi ste, iako ste osvojili sve što se moglo osvojiti kao najveće ime tog kluba, morali da odete sa čela tog kluba. Smo sad izgubili od jedno, imali sličnu situaciju, da 4-0 se izgubi od Rena i tome slično, da je klub zaduživan, da je prodavano po 15-16 igrača u jednom prelaznom roku, da je klub došao na ivicu istrebljenja, dok takvih nekih povika gotovo da nikad nije bilo. I koliko je, i prosto je u Partizanu, vi ga pogledate, znači jednostavno izgleda se protiv tih tajkuna uopšte ne skandira, da prosto postoji neka tajna veza očigledno, da ljudi koji su branili interese i Zvezde i Partizana su maltene nosili glavu u torbi, nisu mogli da opstanu zbog jednog rezultata, dok sad imamo ljude koji mrtvi ladni mogu da gube dokle god hoće i toga nema. Javnost je javnost, ali očigledno da taj organizovani deo navijača nije bio spreman da brani interese klubova za koje formalno navijaju. Znate šta, ja mogu da govorim sa svog aspekta. Činjenica, i vi ste to dobro primetili, da jedan od razloga što sam ja napustio Crvenu zvezdu bilo je upravo ta utakmica protiv Zenita. Ja vam sada garantujem da je Crvena zvezda u tom trenutku imala najperspektivniji tim koji je mogla da stvori na ovim prostorima za jedno kratko vreme. Posle svih dešavanja koje su se dogodila u Srbiji, mi smo napravili jednu mladu ekipu, to su igrači koji su ponikli u Crvenoj zvezdi sa Lukovićem, Bastom, Jankovićem, Mrđom, Kovačevićem, Vidićem. To je bila jedna generacija koja je mogla da uspe i koja je imala svoju perspektivu. Međutim, igrali smo Ligu šampiona, već tada je meni nešto mirisalo, bar kad sam ja u pitanju, da nešto nije u redu. Ja sam to osjećao u vazduhu. I tu mislim da su bili uključeni ti ljudi koji su tražili smenu i koji su želeli neuspeh Crvene zvezde. To sad, sa ovog aspekta, kada sam mirno shvatio celokupnu situaciju, dolazim do tog zaključka i mislim da tu nepogrešivo dobro mislim. Ja sećam se jedne konferencije za štampu, dobili smo za protivnika Young Boys Švajcarce, a ako prođemo njih, da to bude PSV. I na konferenciji za štampu pitali su mene, dobro, kaže, Švajcarci su skijaši, a PSV sad nije u nekoj formi, kaže, pa šta ako se to desi da ne prođemo u Ligu šampiona, da li razmišljam ja o ostavci? Pa se, to je bilo na 2 mjeseca pre početka toga, to su počele pripreme, mi smo imali tu ekipu, čak mi je trener rekao da ovakve igrače, kao što smo mi tada imali, Crvena zvezda dugi niz godina nije imala, to mi je rekao Ljubko Petrović, koji je na kraju sa onim timom koji smo imali i bio prvak Evrope. Prema tome, meni je to bilo drago, znači da smo obavili dobar prelazni rok. Svi su to igrači koji su imali produžene ugovore na 4 godine. Znači, bila jedna perspektiva vrlo dobra. Ja sam mislio, ukoliko uđemo u Ligu šampiona, onda
pre nego što počnu utakmice da pustimo gledalce besplatno na stadion, da bude atmosfera, da bude po 10, 15, 20 hiljada gledalaca kad dođu ove velike ekipe, da se ti mladi igrači ne uplaše, već da igraju, da igraju normalno. Međutim, izgubili smo, pobedili smo Young Boysa, pobedili smo PSV u Beogradu, izgubili smo tamo utakmicu, Petrović je podneo ostavku, ja sam nekako ostao na vetrometini. Došao je taj Zenit koji je zaista u tom trenutku bio u izvanrednoj formi i izgubili smo utakmicu sa 4-0 i meni su rekli, prijatelj, ako izgubimo u Beogradu, na tebe će biti najveća povika. Tako se i desilo. Nismo prošli iz Zenita, počelo je skandiranje, Džajo odlazi. Ja sam rekao, u redu je, nema nikakvih problema. Ako sam ja problem, ja ću da odem. Ja sam definitivno znao da podnesem ostavku, iako je bilo tu ubeđivanje čitali 6-7 mjeseci. Ja od tog trenutka, od 1. Oktobra 2004. godine ili 2006. ja ne mogu više se setim, ja sam otišao iz kluba, nisam želeo nikog da napadam, podneo sam ostavku, rekao sam nema nikakvih problema. Što bih se ja sad suprotstavljao navijačima ako je to njihova želja, iako su oni u velikoj meri posle toga pokušavali i želi da se ja vratim, da su rekli da je to bio i emotivni trenutak i njihov i jedno razočarenje. Ja to razumem. Nisam ja čovjek koji sam Bogom dan pa da niko na mene, jer sam ja i pre toga imao situacija gde su nekad bili zadovoljni kako igram, a nekad nezadovoljni ili sa Crvenom zvezdom, ali nekako u tom trenutku mi je bilo osjećao sam se nekako da sam ja taj čovjek koji sa svojim odlaskom može da pomogne Crvenoj zvezdi i nisam hteo da pravim razdor između navijača koji su želi da ostanem i oni koji nisu želi da ostanem, mada smatram da je velika grupa ili jedna grupa ljudi bila instruirana od drugih ljudi koji su i tražili moju ostavku, pogotovo na jednoj tribini, nećemo da pomenjemo koju, svakako da nije to Sever, iako se i sa Severa čulo to da Džaja odlazi, onda sam rekao zašto bi ja svađao Sever i Zapad ako su mi u tom trenutku skandirali. Objektivno... Ali danas ne skandiraju, to je vrlo zanimljivo. Nisu skandirali u vreme najvećih posrnuća, znači Zvezde. Znači u vreme kad je napravljen dug 27 miliona evra. Mi to nismo imali, takvu vrstu oštrine. U redu, ali ne bi sad da ulazim ja u to i da objašnjam što je to. Ja govorim s aspekta i u situaciju u kojoj sam se ja nalazio. Sad to gledam sasvim drugačije. Ja sam sad odem na utakmicu, onu koju ja smatram da treba pogledam. Naravno, uvek na strani Crvene zvezde, uvek ću navijati za nju. Jer glupo je i da razmišljam u drugom smeru. Nisam ni na kog bio ljut, ja sam to rekao. I onda nisam bio ljut ni na navijače. Bio sam ogorčen na jedan deo medija koji su to želeli, ali mislim da su i oni bili pod nekom kontrolom i pod uticajem nekih ljudi. I apsolutno tu sam 100% siguran da je se sve to tako desilo. I moram da kažem jednu stvar i da ponovim 1000 puta. U trenutku kada je Dragan Džajić odlazio iz kluba, bilo je 1.000.000 eura duga. 1.000.000 eura. S tim što u tom trenutku, u tom mesecu, nismo želeli da uzmemo još 3.000.000, jer su tako rekli u klubu, da taj deo bolje da ostavimo za sljedeću godinu, da je imamo, nego sad da uzivamo. Znači, i ostavio sam igrače u vrednosti od 35 miliona ili 40 eura. Ti igrači koji su kasnije svi rasprodati i Crvena zvezda je napravila dug taj koji je napravila. I ti ljudi u tom trenutku. Ne govorim o sadašnjim ljudima koji su u klubu. Ne govorim, nego govorim o onim ljudima koji su bili pre mene. To je jedina i prava istina o Draganu Džajiću i o njegovom radu u klubu i o njegovim financijama i ispravama. Nikakva druga pozadina iza svega toga ne postoji. A šta je bilo, vi ste i sami svedoci, šta će biti, vidjet ćemo, ali to je jedina i prava istina i od toga ne može niko da pobegne. To je dokumentovano, to je u celokupnoj dokumentaciji stoji. Znači, ja nisam mogao da ostavim 40 miliona u kešu, ali sam ostavio najbolje igrače. Mladi igrači koji su svi prodati, svi su otišli u klubove, od toga je Crvena zvezda sve zarađivala, a bio je dug od 1.000.000 eura. Pa i mnogi evropski klubovi u tom trenutku su imali mnogo više zaduženja nego što je to imala Crvena zvezda.
A celokupna situacija i to što se meni desilo, neka ide na dušu onih koji su to uradili. I onda, naravno, pošto to nije bilo dovoljno, pošto taj neki vaš autoritet je bio veliki, bez obzira, znači, da ste vi za formalno u Zvezdi ili ne, očigledno da ste u nekom trenutku taj plan da se Zvezda, a ne samo Zvezda, nego očigledno fudbal u Srbiji, da se pretvori u nekretnine i da se sa njim uradi ono što je urađeno i sa ostatkom privrede, očigledno je to trebalo u nekom trenutku, da kažemo, zapečatiti i da to možda traje do dan danas. Tako da u talasu nekih veoma zanimljivih hapšenja, tipa Đorđa Antelja, tipa Mikija Savićevića i tome slično, dešava se i ovo sramotno hapšenje koje do dan danas ostaje kao potpuno nejasno. Da kao vidimo sad kako ipak vlast se promenila i neka vremena se promenila, pa imamo potpredsjednika Fudbalskog saveza koga hapse, nismo ni vidjeli kako je uhapšen, imamo masu nekih slučajeva sličnih, znači da se to nije videlo, ali smo u tom periodu te garniture sa Jočićem na čelu i tako dalje imali vrlo zanimljiva hapšenja i ako ih sad stavimo u taj neki kontekst, to sad već dobija neko sasvim drugačije značenje. Kako vama sada izgleda, znači da prosto taj ceo događaj, to vreme i taj neki sad dvostruki moral u kome sad vi nešto ste pod znakom pitanja, niste nevini dok to sami ne dokažete, ili je za svega toga naravno stajao interes da vas sklone da bi mogli da završe posao? Pa sam čin tog hapšenja dovoljno govori o svemu ovome što ste vi rekli. To je toliko jasno svim ljudima da to uopšte je iluzorno o tome pričati. To je narod video, prepoznao i shvatio. Znate šta, u onom trenutku kad sam ja uhapšen, onda je bila situacija kad je neko se interesuje za mene, kao, ja ne diraj tu. I ta činjenica, ne pipaj tu. Niko nije znao pravu situaciju. Jedina i prava situacija je ona o kojoj sam vam malo pre rekao. To je jedina prava stvar. Ja sam potpuno miran čovjek i u ovom trenutku kad se vodi sudski proces, kada je to aktualno u ovom trenutku, ja znam šta je iza svega toga bilo, znaju ljudi ko je šta i kako je radio i čija su zaduženja u svemu tome bila. Nikog ne treba ovdje da se krivi, da se okrivljuje. Jer znate, ali činjenica je jedna da ono što sam rekao, pri tome stojim, jer jednostavno oni ljudi koji su se interesovali za mene, dobijali su takve informacije od onih koji su to učinili, jao, ne diraj tu, pa nemojte, molim vas, da pitate o tome, pa nećemo o tome da pričamo i da diskutujemo. Pitat ćemo na kraju, kad se podvuče crta, vidjet ćemo gde je ko bio i šta je ko uradio. I da malo pogledamo u budućnost. Od vremena kad ste vi bili predsjednik, kad je Zvezda bila prvak Evrope, jedna od najvažnijih promjena u svetu fudbala jeste i promjena ekonomije fudbala. Da fudbalski klubovi koji 30 dana godišnje koriste svoje stadione na neki način traže partnere u privatnom sektoru među velikim investitorima, ne bi li ti stadioni bili komercijalni, ne bi li živjeli i van fudbalskih utakmica i ne bi li samim klubovima obezbeđivali prihode. I da se to ispostavilo kao jedna stvar koja je podigla ceo fudbal, da je to, ja gledamo sa fudbalsko prvenstvo svetsko je veće od olimpijade, što je bilo nezamislivo do pre 10-15 godina, da je Liga šampiona možda najkomercijalnije takmičenje sportsko na svetu, da jednostavno taj deo infrastrukture je, kažemo, jedan ključni deo od svega. Kako vi vidite budućnost Zvezde ili Partizane ili fudbala u Srbiji, ukoliko mi ostanemo na ovom nivou sportske infrastrukture i bilo kakvo rešavanje parcijalno drugih problema, da li će biti dovoljno ukoliko mi ne dobijemo modernu infrastrukturu koja je ekonomski održiva i koja donosi prihode, umjesto da stalno troši? Pa znate šta to, apsolutno, ako vi imate namere da igrate Evropa, tu prije svega mislim, i to su jedna dva kluba koja mogu nešto da urade, to su Crvena zvezda i Partizan. Jer oni imaju ogromne broje navijača, imaju tu publiku, a imaju i mogućnosti da za razliku od drugih kluba naprave bolje ekipe i da pokušaju da na taj način izađu iz svega ovoga i da to bude model kako jedan klub može da funkcioniše. Da li treba i šta treba, mi sve vidimo šta radi drugi klubovi. Međutim, mi se zadržavamo na tim pričama. Niko konkretno ništa ne preduzima. I ako pokušate nešto, to se sve završava rekla kazala ili neka ostane pa ćemo to kasnije ili se stavlja se po tepih. Pa vidite i kada je privatizacija u pitanju, privatizacija fudbalskog kluba,
Znate koliko se govori o privatizaciji kluba? Još ja dok sam bio u klubu i ranije. I to će biti ovako i onako i šta je bilo? Ništa nije bilo. Šta će biti danas ili sutra? Ko to zna? Da trebaju stadiona, treba infrastruktura, da treba narod da se osjeća komotno na stadionima, da stadioni mogu da se koriste i kao dodatno sredstvo za izdržavanje nekih kluba, to je činjenica. Šta će od svega toga biti, ja zaista u ovoj situaciji ne znam, niti mogu da govorim, jer sam ipak hteo ja to, ne hteo, ili svojom voljom, ili voljom tuđih drugih ljudi udaljen od svega toga, tako da neki konkretan dogovor, odgovor od mene ne možete da dobijete. Ja imam neku svoju viziju, znam šta bih trebao da činim kad bih bio u situaciji, ali pošto nisam, jednostavno se ne bavim sa tim stvarima i uskratit ću vas od ovog odgovora nekog konkretnijeg. Kada ovaj proces bude završen i kada, kako sve to sad izgleda, ta optužnica vrlo teško ide, znači, uopšte dokazivanje svega toga, kada to sve padne, kako procenjujete mogućnost da se vi vratite u fudbal, prvo u Srbiji, da govorimo o tome, Zvezde ili bilo šta drugo, to je jedno pitanje, a možda i drugo pitanje, zašto bi mi čekali uopšte taj spor, i ko to kaže, kad mi imamo, evo, recimo, predsednika Vojvodine koji je pred mnogom, da kažem, očiglednim sporom, pa mu ništa ne smeta da bude predsednik Vojvodine. Da li su to neki dvostruki standardi i da li su to neki standardi koji važe samo za vas, a ne važe više ni za koga? Mi vidimo da je ovaj Mođi u Juventusu koji je bio optužen, dokazan i tako dalje, on je bio predsednik Juventusa dok malo ne pravosnažna presuda nije došla i tako dalje. Znači, kako vi vidite uopšte znači, tu mogućnost da vi, kao najveće ime ovog sporta u ovoj zemlji, svojim iskustvom, svojom nekom, da kažemo, imenom i težinom, možda u jednom najsloženijem trenutku za fudbal uopšte, kada treba da se uđe u tu neku novu fazu, budete prisutni? I da li je to nešto što bi vama zakomplikovalo život, da li bi vi bili uopšte spremni da razmišljate u tom pravcu, da li ste spremni za novu borbu? To je dobro pitanje koje ste mi postavili. Ja sam dugo razmišljao o svemu tome. Ali mislim da jednostavno ti koji su mi uradili ovo, da oni apsolutno ne žele mene u fudbalu. Ja sam mogu da se suprostavim, mogu bi i dan danas. Ali sam uvijek nekako razmišljao šta dobijam, a šta gubim ukoliko bi se vratio negdje u sport. Pa evo, i vratio sam se, bio u Fudbalski savez, pa sam posle 3-4 dana bio uhapšen. Da sam to učinio, da sam nešto radio u klubu, jer ja ovdje bi mogao samo da radim ili u Fudbalskom savezu, ili u Crnoj zvezdi, ili da idem negde u inostranstvo. Međutim, kad god sam malo izašao iz neke situacije mirne, kad sam god bio u 2-3 navrata malo prisutan u medijima, odmah su stizale kući poruke, pisma, da se javim tu i tu, da malte ne da ne dižem nos, nego da budem tu gde jesam pa da čekam šta će biti. Ja vam kažem da sam mogao da reagujem na sve to, jer ja se osjećam potpuno kao čovjek koji nije ništa uradio i čovjek koji mora biti oslobođen ovog bremena i tereta koji su mi postavili određeni ljudi. Ali kažem vam, nisam uradio. Da li ću to uraditi, razmišljam o tome, razmišljam i kojim bi se možda poslom bavio, jer se osjećam još uvijek sposobni da radim, ali kažem vam, ipak na neki način, kada sam učinio to da se negde pojavim u javnosti ili da dam neki intervju, da sam to morao da snosim određene upozorenja da to više ne činim. Puno vam hvala onda i na hrabrosti što ste bili spremni da date intervju za nas. I na kraju, vremena se menjaju, je li tako? Neki rivaliteti traju decenijama, ali da li se slažete, evo sad ste malo van te cele priče, da retorika i odnosi između Partizana i Zvezde možda u istoriji ta dva kluba nikad nisu bili na nižem nivou, i da se to svodi na nivo neke komunikacije koja je prosto nezamisliva. Vi ste
vodili Zvezdu u vreme rata, u vreme složenih situacija, u vreme bombardovanja. Ja mislim da nije bilo takvih situacija, bilo je složenih situacija, pa su dobijali i članovi uprave Partizana, batine igrače, ono, posle 5. oktobra i tako dalje, ali takve komunikacije, takve neke mržnje i animoziteta nije bilo. Da li vi mislite da prosto i to služi kao neka vrsta dimne zavese, da bi mi imali neku veštačku mržnju među klubovima dok se ovam obavljaju neki poslovi, i koliko vi vidite da je možda ta neki zdravi rivalitet i to neko sportsko uvažavanje međusobno možda i važno da bi se i sponzori lakše odlučivali da uđu u taj sport i investitori, ako ne bi bilo takve jedne retorike koja, da kažemo, sa obe strane tu leti, da to postalo što je beznačajnije takmičenje, ispada da je tu veća borba, veća mržnja, oštrija retorika. To u vaše vreme, evo, kad prosto to pogledamo, prosto čovjek ima nostalgiju za tim vremenima, kako je to izgledalo, a nije bilo ni malo slatko vreme. Pa znate šta, taj rivalitet između Zvezde i Partizana je veliki. I znate šta, teško je upravljati emocijama ljudi koji su zagriženi navijači. Pogledajte po tim emisijama, da li je penal, nije penal, svirao za Zvezdu, nije za Partizan, svirao za Partizan, nije za Zvezdu. I to s jedne strane je dobro. Međutim, ja, dok sam bio u klubu, ja sam uvijek imao jednu cilj, jednu koncentraciju da ih pobedim. Da pobedim Partizana. Da budem bolji od njega. To je bilo kod mene. Drugo, nisam htio se bavim, znate kako, imali smo i mi to, da li je rekao Bjeković ovo ili ono, ili je neko izjavio ovako ili onako, ja jednostavno nisam reagovao na to, čak ni igračima sam govorio da mora da se skoncentrišu na ono što je najvažnije, a to je teren, to je pobjeda. To je u suštini po meni bilo najvažnije. Bilo je mirnije, bilo je apsolutno mirnije. Ja lično kao čovjek ne volim nikakve kavge, ne volim da dolazi ni do tuča, ni do svađa kad su u pitanju rivalitet između Zvezde i Partizana. Ali teško je, mislim, među navijačima je to tako, ili u velikoj meri je tako, ali i među ljudima koji se bave medijima, isto postoji neko navija za Zvezdu, neko navija za Partizan. Vi znate da jedna informacija u novinama možda napravi katastrofalnu situaciju na tribinama, što ne možemo da kažemo da se nije dešavalo. Prema tome, nisu to samo u pitanju emocije i navijači, u pitanju su i druge strukture koje mogu da utiču na to da ne bude tako. Ja kao čovjek sporta i fudbala ne želim da se bilo šta ružno dešava na stadionu. Ja samo mogu i gledam fudbal sa aspekta da li je neko dobar i da li je loš. Ako je u pitanju Crvena zvezda ili u pitanju Partizan, ako gledam neku utakmicu, imam svoje kriterije kako na sve to gledam i kažem vam, bilo bi dobro da se strasti smire, ali ne smemo ni u toj meri ubiti da to bude samo pozorišna predstava. Rivalitet mora da postoji, jer imamo samo ta dva kluba faktički na ovim prostorima, koja su takva kakva jesu, a nisu u toj meri kvalitetni onoliko koliko bi to publika od njih želela i u ovom trenutku, ali pustimo ih da rade pa da naprave neke bolje timove, pa onda i neka rivalitet taj bude i malo žešći. I jednostavno mislim da će se ta situacija vremenom promeniti. Čak mislim da u zadnje vreme se i teži ka tome, da su ljudi shvatili da od tog prepucavanja preko medija niko ne dobija i jednostavno očekujemo neke lepše dane i bolje trenutke. Ja sve pre svega očekujem da fudbal bude na nivou i ono kvaliteta koje naši ljubitelji fudbala svakako zaslužuju, jer i u ovoj zemlji, na ovim prostorima, bilo dosta i dobrih ekipa i dosta dobrih fudbalera, zbog koga je narod i dolazio na stadione. Puno hvala i puno sreće u daljem radu i nadam se ponovo u srpskom fudbalu na nekoj važnoj funkciji. Hvala i vama.